za jedan seljam, sve da mu jedem. Nikad nisam rekao to, ali od danas sve će da mu izjedem. Sve šta ima, sve šta misli, to će da mu izjedem. Jo, se česi krkam, prijašta pse. Kumoščaj. Zagorku materišinu majku da mu jedem. Jebem mater Zagorka me čuješ, jebem li ti familiju sad. Nikad nisam psuo familiju, pička ti mater, sad ću da te psujem, Zagorku. Mater ti jebem, samo da mi dođe taj moj drug. Crveni nik, će da vidiš ko je robot, mater ti jebem, ja sam se kunio moje djece. Pička ti mater, kunio sam se danas da tu svaki dan će da ti zatvorim sobu, materišinu pičku da ti jebem. Ja sam se kunio moje djece i vidjet ćeš svaki dan tvoju soba, multi kurti moj kurac će da ti zatvorim. Pička ti mater, kurvo nijedna. Nomen ja čivšan, pil ja čivšan. Pa to, care, šta je ona? Za jednu seljam ona izbaci napolje. Ko ste pederi vi? Kakvi muslimani ste šta idete kod nje u sobu? Kakvi muslimani ste? Dao sam seljam tamo, ona mene izbaci, a vi idete opet. Evo šta ste vi. Evo kako ste seljani. Idete jebite svoju ženu, ne uzmete ni havdesu i posle seksa ni havdesu ne uzmete. I mi pričate meni, ja musliman, ja ono to. Šta da te solja, sad se smiješ? Tebi udarim. Ti kad jebeš tvoju ženu nisi uzeli, uzeli si havdesu? Ne. I kad završiš ne uzmeš. A nekakav musliman si ti bre. Niti sa bismillah, niti, pa upravo, pa naravno da sam upravo i da nisam upravo ne bi pričao ja. Vidi njega. Šta ti lakovac? Evo uzmi mikrofon da ti čujem bolje sa mikrofon. Pa znam da te šola da nisi ništa uradio, pa jebi ga. Pričao si sa taj onaj gitarista, onaj, kako se zvao taj. I onda ja sam uzio mikrofon, rekao sam selam alikum, svi s ove gde ste veliki muslimani, ona mene baci. Jebem li mu krsta, šta ga krsti onaj pop. Jebem li mu onu krsta majčinu Zagorku. Majčinu i kuću vijek i dedinu od babanu da mu izjebem u grob. Naravno da ću da mu jebem mater, a ti orbi špion, pička ti mater, idi jebi Zagorku, pička i ti mater u grob ti jebem. Hajde, mrš ta čivša familijan pička, od danas psujem tako. Ta čivša na onom pil, ta čivša špionin. Ide čuješ, da ide da mu kažeš svašta tamo. Ta čivša na onom pil. To će da mu izjedem familiju, sve šta ima osim djecu. Sve šta postoji familiju osim djecu će da mu izjedem na onu Zagorku. A ne, da ne. Pa šta misli ona? Šta misli ona? Šta je ona? Šta misli ona? Šta je? Ona je ništa. Ja mogu da mu kupim i oca u grob šta ima. Ali kad sam dobar jebi ga. Pa neću da mi se zaigravaju za jedan pozdrav. Jebem li mu kožu majčinu mu jebem ja. Jebem li mu ono šta veluje ona. Ona šta veluje da mu izjebem ja to. Materišinu majku da mu izjebem. Šta misli ona? Pa ne jebe gaz, sestru, majku, oca, brata da mu izjebem, samo djecu neću. Ali sve ostalo će da mu izjebem šta ima, materišinu pičku da mu izjebem. Evo, mikrofon. Ja vodim pažnju kod nju sad u sobu samo da vodi, će da vidi ona kako ja ću da uradim. Će da me zamoli opet
Ona mene nemoj robote kao što mi je zamolila pred 3 mjeseci, 4. Pitaj vete Sole šta sam uradio za nju. Ona je pratila neki Albanci da mi dođe u privatu, da me oni zamoli da ne